došli svoga sina, čekala je već mnogo godina, da pronađe kosti svoga sina. Sad će majci mnogo lakše biti, česta će mu prti učiti. Sad će majci mnogo lakše biti, često će mu prti učiti. Živog dočekati, a sada mu dženazu priprema, osim kosti ništa drugo nema. A sada mu dženazu priprema, osim kosti ništa drugo nema. Sad će majci mnogo lakše biti, često će mu pati učiti. Sad će majci mnogo lakše biti, često će mu pati učiti. Čemu fati učiti.